Ekipe Radničkog kod prvog gola loše postavljanje, a kod drugog dve direktne greške prvo Subotića, a malo čas i Ćirkovića. Evo nove prilike, kakva šansa ponovo u bliži ugao šutirao je. Gosti iz Niša ako bi uspeli da postignu gol u ranoj fazi drugog poluvremena, to bi sigurno ekipi donelo samo pouzdanje. Sada stoji Savljević, hteo je da loptu vrati Stojčevu. Živković odmah do Stojčeva, Stojčev, ponovo Živković. Pred golom je Stojisavljević, uspeo je da pobegne Markoviću, ali se onda spetljao, pa... Ja, vidjet ćemo kako će se snaći, evo Kataja, Kataj čeka Rodića, Kataj dalje, Kataj, neće ovde biti ni korner, pokazuje, pokušao da napravi višak, vrlo dobar potez Kataja, Rodić ubacuje, ali stigao ga je Živković. I neće ovde biti ni korner, dobar posao je sad. Druga, deo, centa! Jedan,